Zajdi, zajdi. Jasno sonce, zajdi pomrači se, duže vreme sam pokušavao da nađem nekoga ko će mi pomoći da usavršim svoje pevanje. Za školu profesora Zoran Popova sam saznao preko preporuke prijatelja koji su je pohađali i završili i koji su imali da kažu samo reči hvale u vezi sa školom. Veoma sam zadovoljan programom škole i časovima profesora Zoran Popova jer se njegov metod, pristup i rad sa studentima veoma razlikuje od svih ostalih. Školu pevanja profesora Zoran Popova bih želeo da preporučim svim onima koji žele da nauče da pevaju ili da usavrše svoje pevanje, prvenstveno zbog toga što nema rada na nepotrebnim stvarima i zato što je uspeh u pevanju i usavršavanju zagarantovan. Posle završenog školovanja mogu da kažem da sam mnogo tehnički napredovao i da sam postao svestan svakog otpevanog sloga i da sada sa lakoćom mogu da pevam sve interpretacije kroz koje su se ostvarili svi veliki pevači. Želeo bih na kraju da se zahvalim profesoru Zoranu Popovu na svemu što sam naučio kroz program njegovog školovanja. Zajdi u dar.